Idem do hacijente da vidim šta se radi. Došao sam, evo. Gile, gde ćeš? E se vraćaš? Dobro. Šta je, tražiš pare ko zeka jajara? Da bi te snimao, a? Ne treba mi od tebe ništa. I kamen je tu, ocenjuje. Neće da se snima. Prebacio je nešto. Da vidim šta se ovde radi. Dobar dan. Dobar dan. Došao loš mi kod vas. Došao loš mi kod vas. Ali ne može da kradeš klipove, znači. Šta kradem, bre? Pa šta kradeš? Scene, bato. Šta je, vi tražite pare, evo kameni mi tražio par. Meni ne tražimo pare, samo nećemo da se snimamo danas. Zašto nećete? Za moj kanal, YouTube, Miloš Đukić. Nismo mi influenceri, bravo. Zašto nećete? Nismo gospoda. Eš, mi smo gospoda. Malo ovako, vidi se. O, kako miriše. Šta spremate, momci? Muda. Muda. Bele bubrege. Kako muda? Bele bubrege. Da, ne zeba. Ozbiljno. Evo, pa sam zaklo ovaj... tele. Daj me zebao. Stvarno, šta spremaš? Svašta nešta. Te ste se umorili? Uf, crkao sam. S posla ste došli, znači, moram a? Moram da idem da popijem pivo, laka me nervoza. Jel imaš ladno ili? Ja imam ladno, da. Eto, ajde, dobro. Ti dane se umorio. Kamen je lovu traži, ja? Kako? Lovu traži, ja? Traži mi za snimanje lovu, da. Pa dobro, odvalio sam, da. Pa, brate, ja ga čao... Čekićem u glavu, jevoć. Evo ga, ladno. Pivo. A znaš zašto smo se posvađali malo pre? Otvoreno, evo ti pivo. Oooo, stigo zejtin. Moje pivo, spomio sam da neko ne bi prošao. Hvala, hvala ti. Evo ga, Gile, brat. Živeli? Otvorite, otvorite moje. Da smo živi. Ajmo, Gile. Da smo živi i zdravi. Gile, šta oni spremaju to danas? Vidim da osjećam da lepo miriše. Lepo miriše, samo majstore znaju da li su majstori, ja ne znam. Lepo miriše. Evo ga, i kum kameni. Kameni, braćala. Pobego iz kadra, traži pare, ucenjuje ko zeka pokojni. Zeka. Za mene pokojni. Umre on? Za mene. Da, kar je sahrane? Pa u mojoj duši odavno. Ja ne volim jajare. Evo, neću da reklamiram. Vidi, jednom mu nisam dao cigaru, kamenu. Dobro. I odmah sam ja ispao ovo i on. Govedo. Da. A godinama nek vrati film unazad i zaostalo sve. I bicikla i ovo i ono šta mi sve nestalo. Vraćemo cigara. Zbog njega. Šta ćemo cigara? Namerno sam mu tražio, imam cigare. Imam jutro svoje cigare. Imam ja i svoje. Namerno sam mu tražio jednu da vidim da li je jajara. Jest. Kamen i više kamen, nije da kamen. On je da velika jajara. Da li imaš cigaru jednu za mene? On je velika jajara. Ja li zvoli. Hvala, bato. Dan. Stavi na sto. Ja sam dao tebi. Ne. Šta te naljutio kum, e? A dođi sad. A znaš kad će više da dobije nešto od mene? Da vidimo šta, ne može da je. Nikad, ništa. Au, se puši. Se puši. E, možemo da snimimo? Može, brate, evo dame ti da otvorimo. I da mi kažete šta spremate. Ko nema, to sam može da vidiš. Rekao sam ti bele bubrege, brate. Brate. Sad ćemo promešati. Slanina. I posle idu jaja. Brate. I paprika, naravno. Široko je, jebiga. Može se, a? Pa, jebiga. Ali dobro, bolje je spremanje nego kupiti suvu hranu. A da. Ono na gradilištu, pojedemo šta? Suvu hranu. Suvu hranu, ali posle zalijemo pivom, tako da dođe... Pola, pola. Pola, pola. Ja. Kako ti miriše?
Miriše na nju, zore je usnu, suviše sinje, ti si zaljubljen. Kameni, si čuo? Kameni je izgubio kompas. Kompaks? Kompas. Aha, izvini, I'm sorry. Znaš šta je kompas? Znam, bre. Ono u šumi kad odeš. A ne znam, gde je levo, gde je desno. Da. Znaš, neko uzao cigaru odavde. Ja sam. A što si uzao, nije tvoja, nego moja? Ne, dao. Pitao. Pitao, koga si pitao? Ja ne znam, ja sam snimao. Da, pitao. Ovaj, Kameni ne zna gde je istok, sever, zapad, jug. Kameni, ako budeš išao večera... Kako ide ta pesma? Koja? Sever i jug, zaboravio sam. O, ajde ugasi to gore. I šupaj to. Ko ti je rekao da pališ televizor? Kameni? Da me tuže za autorska prava, majmune jedan. Ta pesma Sever i jug. Zastao mi mozak, ali dobra pesma. Ugasi Lukas. Ni na sever, ni na jug, na sever i zapad. Zaboravio sam. I ja sam zavr... Ali dobra pesma, stara. Bez tebe se stalo vrtim ja u krug, tako nešto. Ne da, ja, da. Nije bitno, neću da... Ja mi mogu da reklamiram. E, ali vidiš ti ko je to govno dupali, da namerno da platim kaznu, jebot. O, brate, a so... A, pa je mi okreni, jebot, gdje mi mogu nima? Evo sad ću to okreni. Evo, čekaj, ja to okreni, daj. A vi svaki dan ovako spremate nešto, Draško? Svaki dan, brate. Znači, bitno je kašikom da se jede. Nemojte suvo ljudi da jede. Šta ti kažeš, Dane, je li istina to? Ali, pazi, može i ako nema ništa, može i pivo hleb. To si idu u mom klipu, a? E, si se oduševio. I pobedio si kameru, uništio si ga, da. Znači, bila kašika radnja. Da. Ova Kamen je povraćao dva puta. Šta ćemo nešto novo da snimimo ovih dana? U neko takmičenje. Mora snimimo nešto pametno. Pa ne. Pljuvanje u dalje, brate. Pripišanje u dalje. E, pa to ne samo da, to ne samo da snimamo. To ne samo da snimamo. Znači, momci, može, pljuvanje, klopa... Pljuvanje do... u dalje, može, to može. Pljuvanje? Da, pljuvanje dalje. Koliko može bilo da pljuviš? Ajmo, tri, četiri. Nemo na mene, alo! Gile, hoću da me pljunu. E, tako ću je to. Gile, branim te. Četiri. Gile, reci. Tu sam. Branim te. A možeš, koliko možeš da pljuviš? Kako me braniš, treba budeš ispred mene. A, moraš da izvučiš. Da tebe pljunu mesto mene. Moraš da izvučiš nosa, lako. I onda ga zalepiš. Au, šlajmaricu. Da, zelenu. Kaj ste vi? Gile, šta ti kažeš? Kako si se uklopio u novo društvo? Sve... Nikako. Ko je rekao nikako? Samo Kameni je rekao nikako. A ti Kameni? Zove rekao. Na telefon. E, zove. Zvaće i tebe. Murija. Murija. Zove mi u snu. No. Suviše si lije, ti si zaljubljen, sve više te poznajem, znam te kako dišeš, priznaj da me ne voliš i slobodan bit ćeš, je li tako pravo? Tako, ništa poznaš. Jebi, a ti si ipak ovaj u estradi ušao to. Zato znaš, ja... Ja se samo ja pravim da ne znam. Samo malo u rock fazonu. Kako je bio sinoć moj nastup? Bio dobro, da. Je li bila gužva? Jeste. Okitili su me parama. Ovako, puno i ja šesti. Kako lažeš, jevo. Ja. Ništa, ajde, pozdravimo sve fanove. Pozdrav svima, Drončka, Daneta, ekipe, Miloša i ovog našeg malog... Malo je potamnio, izgoreo je u režni. Jebi ga, strpali smo ga u redno, malo je ošto. Ali samo gali se... Niste iskučili na vreme, a? Nismo, brate, stavili smo kad 280. Gile, čuješ ti ovo? Gile!
Kamer je, brat, tu isto, evo ga povlače tamo, ali ne veze, to bit će dobro. Dobro. Vidimo se u sljedećim klipovima, da ste nam živi i zdravi. Sve najbolje. Pozdrav, čao. Ovaj ručak, valjda, će biti odličan. Probat ćemo, snimit ćemo i tako. Sve najbolje. Čao. Prijatno.